Učenici osnovne škole Vuk Karadžić su kroz recitovanje romskih narodnih pesama, muziku, pesmu i likovno stvaralaštvo dočarali tradiciju Roma. Ja ću recitovati, ali tu će biti gluma i pevanje, sve će biti uključeno. Šta ćeš recitovati? Recitovat ću Beše jednom. Jesi naučila nešto novo o romskoj tradiciji dok ste pripremali ovo? Da, naučila sam dosta toga, kao na primjer da oni jako poštuju svoju tradiciju i to mi je baš drago. Mi smo pripremili da recitujemo i da pevamo i da sviramo, naravno. Ja ću pevati Đurđevdan, zato što je ta pesma za Romi, pa sam ja odlučila tu pesmu. Pedagoški asistent u ovoj školi, Verica Zorčić, kaže da su đaci bili veoma zainteresovani za učestvovanje u ovom programu. Mališani su se vrlo rado odazvali. Zaista, Romi su jedini narod na svetu koji nema junačke pesme. Oni pevaju o ljubavi, o cveću, o proleću, o svom teškom životu. Cilj održavanja programa jeste svakako promocija narodne romske kulture i tradicije. Veče romske poezije i pesme organizovano je povodom obeležavanja Međunarodnog dana Roma.